Tripus. Dobar žen. Mnogo dobar. Yes. I emotivan je. Bolje tako da drži distancu sa svima nego da ga gaze. Daj mu hleb! Budala je ja. Kako ti zvala ovaj labo? Da li ime? Helena, kako će se zvati? Jako si kreativna, znaš? Vi kako pije vodu, pojma? A rekli smo da je žena. Kako se lepi. Ustanovili smo to prošle. Prelepi su. Taj što ima tamniji, ovaj, je vjerojatno muškarac. Kljun. Da, da. Ovo je bre muško desno. Ovo je to ima naranđasto. Prelepi su. Vidi. Kaže, bebića ih je bilo 14. Koliko? 14. Vidi ih. No, vidi. Šta bi... Vidiš kako su oni došli, oni... Kako... Evo ga ide. Da, vidiš? Kako ti... Gledaj kako nas gledaju. Vidi, vidi. Ti sad krivo gledam. Radi mi to izube ili možda stalno, ili možda stvarno. Ne znam, ni tekst. Kako su lepi. Ja bi sad uzela. Ovo je želim da mi neko kupi koalu. To ne može da onda da čuvaš. Može. Ne može. Už koliko sam drug mi živio u Australiji kad je onaj kangaro izgoreo, znaš. O, kada se rao. Kad sam plakala svaki dan za koalama i tim šapama i ja slala na ustopter od druga da šalju novac tamo. Da prinosi. Ja sam luda za životinje. Pa... Nije baš da je samo za životinje. Ti to voliš. Ne znam, ženske bubice. Ženske bubice. Da li si dobro spavao? Šta bre, ne, ne. Šta ne, ne, ne? Prazan stan. Prazan stan. To i ne znaš to, to je. Ne mogu. Nije, ta je baš nepoznata tebi. Ima jedna balada, mnogo lepa njena. Sećaš se tako? Pa ima mnogo njenih balada. A ona baš ono, famous. Famous. Ne znam. Znaš, svi da prave pamet, ali su ljubav u gore. A? Svi da prave pamet. Da. Famous. Hit. Nema sunca više. Ja. Nema, jebamo pa smo to te ladno. Ne. To ti peva Milica Pavlović. Ne, ja nisam bila tamo. I sad to ne znam. Kad si mok i odrasti ću gledati. Kako je? Kada broda je. Uvijeka je. Znali smo. Kao mostovi. Uvek odvezani smo istim pesmama, što nas kući vraća istim pesmama, što nas kući vraća. Sva lutanja i sva čekanja, samo su podo istog svitanja. Usmara čovjeka, ona brate, upucala, ajde di kući, žena. A se grizem svakom zorem. Ti loži, ti sam loži. Jaj, evo. Jer nije dan. Jel
Jebote, odakle bebici, to sve oni žetoni, novac, ne znam. Pa šta, evo ti, ja nisam, ja... Ne. Šta nisi? Ovaj, kako se zove... Ja sam 4 žetona odmah dao ovoj. Evo ti, ona je imala 2, ostalo je... Ovoj, bre, Milena. Ostalo je 2. Pa jebote, što nisi dao meni? Čekaj, dao sam je 4 žetona. Ovo je što da smo... Ovaj, i ona je sad dobila 4, znači ima 10 žetona. Koliko što je da pereš, ako imaš mnogo stvari, možda skupimo pa će peremo. Imam pricu. Imaš prašak? Imam. Kupila sam. Imam šivač. Opala sam juče. Nisi me zvala, ne pitaš da imam nešto. Htjela sam. Jedno je htjeti, jedno uraditi. Juče nismo bili toliko dobri. A što, danas smo dobri? Da. Danas smo bolji. Okej. Okay. Što ne znači da ćemo sutra biti još bolji? Mislim da hoćemo. Nećemo. Hoćemo. Ja neću uzvoliti. Dobro. Ko te je? Sram te, ljubo. Znaš kako ja volim da kažem tako nekad, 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 kažem, se zahvalim svim roditeljima kako ste lepo vaspitali. O, dobro, nije da me zna peva, ume? Malo. Malo. Da, ali, okej, s obzirom da je ono... Da, da, jeste, neko. A baš mi je ovo iritira ono sad trenutno. Para mi. Ovo podsjećam Egipa, to je, nisu? Ono, da. To je. Što nam ne daju rajsku ostrvu? Može ono ponušati se, šta ćemo na rajsku ostrvu? Što? Što nisu dali Milici, što nisu dali Bebici, Bukjelići i Teodori, što njima nisu da. Dali. Pravo se. Nebitno li to je dobro. Evo, dođi! Kakao luda. Kakao luda. Prešlo mi. Sad mi je lepo u izolaciji, ovako kad gledam. Kaj ja ti kažem? Što ima kafansko pevanje? Pa da, da, da. Bez kontala? Ovo koliko ne išlo, što ima... No, no, no. Ne, možda... Na način ima problem sa disanjem. Uh-huh. Vata, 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 kako izgleda njen nazva. Ja bih voda da živim. Životem ja ću otići njen nazva. Ima će se udušeliti kad me bude videla. Ali, brate, ono, ne, gledat ću da me ne vidi. Ne, gledat ću, ne, vidit ću. Ne, ja stani za stupu. Da, stan ću ispred nje, kažem, pešće ti ludoče. A ja... A te, a, znam, ali posledno sat vremena da vidiš kako to izgleda. Da, da. Kako neko ne burne tako nisko. Evo da vidim s tim mikrofonom. Kako se znađe, jebo. Jaj, je. Čega ti onaj oželjak? Koji? Ovoj? Da. A, to kad sam radio kući, kako se zove, ovaj... Mislim sam tada radio kuhinju, bio spušteno telefon u kuhinji. Ovaj... Pre, ne znam koliko godina, to nisam imao djecu. Od sad? Sam, dobro, čekao sam ovaj, bruselicom, ovaj, nekakvi taj limeni profil, mrzio da dotegnem šafnu, makar za me desetkan. I bup, i on kako je, krenuo se savija, nešto se desilo i on se vrati. Kako se vratio, tako je taj nož zakačio, a ja sam sekao ovako i bup, uleti mi, da, proleti i uleti mi u ovu trenerku. Ujebot. I prvo je bilo ono dum i onda kad sam izvodio, onda je bilo tup, tup, viš kako se zove, cap, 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 cap. Mm, vidim. Ovaj, i boš uleta, prvi put u životu sam vidio, znači to je bilo voliko. Onako se otvorilo i vidio se red, ono, znaš, masno, pa mišići, pa da, klasična slanina, majke mi, to su prvi u životu vidio. I ovaj, ali to se desilo, ja polomim, ovaj, polomim taj, kako se zove, nož,
A najčešće što se zavrtelo i kad je bacao te neko i čeng, da se dere brusnice. Ja sad držim desnom rukom i jedba levo mi isključi. I je rekao, a neko radi da se trenerica, znaš, kakav trenerka? Jo, brate, kako sam ovu trenerku. I smorim se što sam sjebao trenerku. I i ja bacim to, stavim drugi nož. Ništa. I ono se dalje radi. I osjećam nešto. U patici jednako. Jo, brate. A ono krv se slivala, napunila mi punu patiku krvi. I ovako ono, što neće sjebati ono. I ovako kad sam video ono, druže. I ja pocepam neki, iscepam ovu trenerku. Vežem kako se zove neki, peškir stegnem, sednem na motor i odem u urgentni centar i ulazim tamo, meni curi krv na sve strane.